svi koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se na nju. Hajde. Evo, čekaj, šta je ovo? Ja se izvinjam gledalcima zbog erotskih fotografija. Či prve erotske fotografije Marka Živića. Stvarno nevjerovatno. Vidi. Aj ja. U miru jeleni i sad u meni tamo gde si bila slomilo se jutro. Ko ti je rekao da snovi tamne nikad neću znati, jer bit ću samo trag čoveka i bit ću vođa skitnica. Mi smo se znali površno iz nekih priča koje su nastale u Domu omladine u Kruševcu, to je kulturni centar Kruševca koji ima tu taj svoj studio glumački. U 90-ih smo počeli da se družimo, kada sam ja upisao dramaturgiju, kada je Marko upisao glumu i onda smo ta neke, te neke naše susrete intenzivirali sve do nekih prvih profesionalnih projekata koje smo radili. Trag čoveka i bit ću vođa. Kad se sećaš za prijednog ili prvog časa? Turne, prvi dan šireg kruga akademije. Aha. Polažemo prijemni, tu ulazimo u uži krug i onda počinjemo da se družimo, jer je od, ne znam, 400-500 kandidata, ne možeš sa svima da se ni upoznaš ni družiš, a kad je naš profesor Rade Marković taj krug suzio na nekih 30-ak ljudi, onda počinjemo da se u stvari prepoznajemo, da se kombinujemo za vežbe i tu se izdvajamo između ostalog i Mare i ja kao par i počinje naše druženje koje evo trajalo svih ovih godina. Ko ti je rekao da snovi tame nikad neću znati, jer bit ću samo trag čoveka i bit ću vođa skitnica. Hoću muziku da te častim. Ajde. Ajde. E, znaš, inače, ja uvek molim te, nikad u kafani nisam plaćao muziku. Što? Uvek dam dami koja sedi sa mnom da plati. E, vidiš, kao da si znala. E, nisam znala. Da, to je zato što time ne bi, ja mnogo volim da pevam i time ne bi želeo da vređem, nego uvek normalno da je lepše od dame dobiti poklon cvet, 1000 dinara. Da, ili, pa jest. Ali jest, zaista jest. I nikad nisam. Uvek ne dam nekoj drugarici ili nekom... Ja isto volim. Mm. Volim baš nisam, da. Nisam, vidimo se onda sve. Ti, od sad smo ti i ja par za kafanu. Da govore, da. E. Može, ajde. Ali mogu može. Da pevam? Evo zbog, brži. Vidi sad ovo. Na srcu mi leži jedna stara rana koja neće iz nedara nigde, a se srce pita moje bez nje živeti kako li je, kako li je. Koliko smo puta lomili ovde na ovam? Pa se srce pita moje, bez nje živeti, kako li je, kako li je. Idi, idi, ne sanice, da ne vidim njoje lice, da mi dora tvoje lice, da mi zora boli.
sanja. Hvala, Marko. Aplauz, znaš kao, pa gde? Hvala vam za sve ove godine. Nije jednostavno bilo biti Marko, ali je mnogo jednostavno i lepo bilo biti s njim u društvu. Ajde, ispričaj, zbog čega sad imaš taj sjaj u očima, čega pa se setim? Pa eto, njega se setim i to je dovoljno ono da sada se pojavi ovde. Svi bi već počeli da se smeju, on bi počeo da galami da. Nešto. Počeo bi da priča, ispričao bi neku foru, neki događaj, šta se desilo skoro, gde smo bili ili nismo bili. Onda bi krenuo mene da prozove za nešto tamo što sam ostao dužan, za neki honorar, za neku predstavu. Aha, kao upravnik Kruševačkog pozorišta, da, aha. I onda bi to, naravno, priča otišla u potpuno šestu neku stranu. Svi bi se smeli, svi bi mislili da kao, da, gde si bio do sada, Marko? Jednostavno, on je bio čovjek koji uđe u kafić ili negde u pozorište i digne atmosferu za 3 stepena naviše. I onda kad god se setimo njega i ovih dana kad razmišljamo o tome, sve mi je kao neverovatno da taj veliki značajni deo i mog života i života prijatelja, mojih njegovih kolega, svih, da jednostavno je ispao i da se više neće vratiti. I zato kad god pomislim na njega, kako si lepo primetila, nekako ovako se uspraviš i nasmeješ se. Da. Znate, lepo je. Evo mala tajna. Ja sam polagao s Hamletom taj čuveni govor Hamletovoj majci, gde on majci govori kako ga izdala, kako je ne znam šta sve desilo. Ja nikako nisam mogao da zamislim svoju majku u tome. Dobro. Znaš, kako sad majku zamišljam, moju majku koja onako... Nisam baš nekaj divovaca, divna jedna žena koja nas je onako sve skupila, držala na okupu mog Ćaleta, magistra arhitekture, kreativca svoje vrste, moju sestru profesora književnosti, mene već ludaka svoje vrste i onda je mora da postoji neki... Gospodja Biljana Živić je bila kontrateg kao na ovom kranu, znaš. I sad, ja ona je kao nešto isprevala. Ono, i onda ja kao, šta ću zamisliti tadašnju devojku. I zapravo, aha, to je bila mala glumačka kuhinja. Tajna, gde je moja devojka bila moja majka, Hamletova, u tom trenutku u mojej glavi. I on kaže da nije Edip. A da, moguće, jesam, ne znam pod šta sam. Tako da, eto, ta sekunda je bila je važna, bila je presudna. Mislim da Rade Marković je mene tad, naš preminuli glumac, je primio i hvala mu, nije pogrešio, zato što mislim da se bavim jednim od... za mene važnim poslovima. Ima stara priča, glumački život je prelepa, svi oko njih pate. Svi smo sad u Novom Sadu odjedanput. Marko je došao već pre toga u Beograd. Beograd je pre toga bio njegov grad jer je studirao žurnalistiku. Ja sam došla iz Beograda kao jedno pre toga zaštićeno dete pod staklenim zvonom čuvano i sad se susrećemo tamo. Međutim, makoliko je to vreme bilo teško, nama je to studiranje zaista bilo lepo. Kako je Živić podnosio kritike Radeta Markovića? Onako. Jogunio se on. Mislim, Marko je stvarno jako, jako specifičnu energiju tu nosio. I ogromnu količinu energije i stvarno se bespoštedno davao. I Rade umeo da bude kritičan prema svima nama sa klase. Međutim, Marko je umeo da se izjoguni, da mu odgovori i da se usprotivi. Ipak je malo bio i stariji, 2-3 godine on stariji od mene, tako da je umeo da odgovori, ali je imao tu nepresušnu energiju zaista i snalazio se dobro. Kod njega isto meni uvek će mi ostati nekako, on se jako puno šalio sa svima i na svačiji račun, ali šalio se i na svoj račun, nije sebi izuzimao iz toga. Ja se, na primjer, sećam da smo radili Čehova, Ninu i Trepljeva, smo igrali na 2. godini. I meni je to na tom nešto ispitu sam ja odlepila i nešto sam skočila neplanirano na neku stolicu. I on se onako, ali snašao se brzo i nikad mi to nije zamerio. Jer i on, a to je i njemu ispit koji meni, mislim, užasno mu je stalo i užasno mu je važno. Poenta te priče Nina Trepljeva je da se on na mene uopšte ne naljutio. On je me potpuno razumeo i podržao i kao, pa super da se to desilo, nema veze za vežbu, ali... Evo, pridružio nam se Trojpec, zdravo, sedi pored Milice. A kad se je nekad naljutio na tebe? Imali smo par svađa, ali to je jako cenim zato što je on, on je uvek bio do kraja iskren. I to je jako retko i ja podrazumem da je to pravo prijateljstvo, ako ti nekom... I kad se posvađaš, pa argumentuješ, pa se raspravite, pa se pomirite. Ali to je ljubav. Jeste.
jer to kad ti za nekog baš briga, to kao važi. A Marko i ja smo umeli da se sukobimo i da se posvađamo, ali i da se pomirimo. Mm-hmm. Ja nije psala nikad. Pa jeste. Pa iz Kruševca je, mora je. A to je nikako normalno. Ali to je onaj govor nekako kolokvijalni po usputu. Svi ljudi iz Kruševca psuju, pa i Žijević je psala. Ne, nama je to više kao deo folklora. Mm-hmm. Gde si, bre, Maj? To iz ljubavi se kaže, obično. Vraćali smo se tako polupijani ili potpuno pijani s nekog, neke zabave i on je iz obesti ili već svog nekog frusta razbio staklo na trafici i ništa nismo uzeli. Otišli smo. To je hit priča. I, međutim, naravno, to je bilo u centru Novog Sada, naravno, policija na 50 metara od nas, naravno, mislim, i sad ja, mi se razdvojimo, nas trojica. I ja, mene pretiče Marica. Vidim, pretiče me, ja sa Rančićem. Idem i već znam o čemu se radi. I kad su ušli kao ličnu kartu, ja ne kažem, uzvali tu Maricu. I sad ja ušao u Maricu. Mislim, nema šta, jer šta da pitam, kad znam zašto me prijavio, sad se kao preblesao. I sad ja, sad je to pečita dilema u Marici, tih pet minuta. Vidi ovako, ako su samo mene uhvatili, okej, okay, ali pošto su me tako brzo uhvatili, sigurno znaju da su bile još dvojica. Ako kažem ko su ta dvojica, nisam ispo frajer. A ako ne kažem, ubiće me od batina, pa ću morati da kažem. I sad ta dilema se lomila u meni, šta da radim. Međutim, srećom, otvaraju se vrat Marice i njih dvojica su uhvaćena i stavljena u Maricu. I bili smo celu noć u policijskoj stanici, na raznim ispitivanjima. Ja mislim da taj dosije zastareva posle par, imali smo sve ono. Ali to je bila super priča. Gde smo bili vezani u hodniku, aha, za radijator, zato, znaš, kao pijani smo... Pa, znaš zašto? Zato što sam ja isto pitao, rekao, što ste me vezali sad ovde? Da. U stvari, jedna lisica je na mojoj ruci, pa onda radijator, pa je druga na njegovom. Sad on onako pijaniš koji sam bio vezan i u Barcelonu. Da, on je u Barcelonu. Ne znam, ko ne zna, eto, da znaju, kako pomeraš lisice, one se sve više zatežu. To je takav medak, ako si imaš, zatežu se i onda te to naravno više i boli. Ja sam njegov umirio, rekao, čovječe, smiri se, aman, ja čekam ujutru inspektora i već šta god. I zanimljivo je da je moj zemljak bio, e, moji glumci, vi umjesto da širite kulturu, vi razbijate to. Znaš tako što je neka, to je neka očinska priča. I rekao, e, kao Zemo, kao ko je ovdje iz Kruševca? Marko. Rekao, ja, kao se natiče, sram da te bude, gradom ruka, još gore proći. Tako da, kada je taj inspektor pitao, što si ti Živiću tu? Ja sam rekao da nemam pojma, da stvarno ništa nisam uradio, ko što i nisam. Ali, lepa, eto, lepa priča. Da, završi još koji put u policiji? Nisam. Nikad više? Ne vjerujem. Nije zbog alkohola, ne? Ne, nisam. Ima super priča, kad imali smo neku proslavu, eto, još jedan na moj prijatelj. Neka proslava, sad dosta se to lupovalo i stiže neka interventna, stiže policija i tako dalje, i sve nas poređali. Ajde, ajde, lične karte, više kaže, nemam ja ličnu kartu. Kako nemaš ličnu kartu? Kaže, ja sam došao taksi. kak tebe zima. Šta piješ kad si u kafani? Pa pijem svašta, mislim, volim vino, vino, pijem pivo. Ne, long drinks. Aha. Long drinks. Nisam ono rakije, viski. Pa mogu rakijica, ali ne pušiš. Pušiš, ne pušiš? Ne. Od bolesti ili nikad nisi pušio? Ne, nikad. Ne, pušio sam ranije, ali sam prestao prije 6-7 godina. Pa zato što je to zbog posla, mnogo predstava imam i onda je krenulo da mi opterećuje moj divni baršunasti glas i onda sam morao da... Lepi, baš muževat. Jo, hvala ti. Da. Meni kaže neke drugarice, aj sa mnom samo priči telefonom. I onda je ovako, i čao. Ono, znaš, ono, ima onaj avijatičarski, hello, your captain speaking. Mene uvijek ložilo avionu kad kaže kapetan, crew, ready to take off. Rekao ovo, kao da idemo u svem, ready to take off. Znaš, kao, to je sad polećemo. Čekaj. Znaš, kad mi sad vraćam iz Toronta, kad kažem ready to take off, pili smo s jednom predstavom, i sad pun avion, ljudi iz Pakistana ili već onako sa turbanima i ja sad sve vreme s Milicom Zarić pričam, rekao, nemoj neko da se petardira sad, odosmo u želji za svoje borbe, za neka svoja prava. Turbulencije traju 2.5 sata u životu, da je najsmešniji kadar kad vidite Milice Zarić oči u like koje razgovara sa tredesom, da li je ovo normalno. Aha. A ja sve vreme govorim, tražim i govorim, ona mi je najsumnjiviji tamo. Ja se inače plašim nešto aviona, ali tad sam se plašila svega. Da smo se ono... baš smo imali nezgodan let, ali ja sam sedala do Marka i zaista me izlečio. Mislim, ne može nikud ni da se plaši. 8 sati traje let, sve vreme je haos, ali on ne prestaje da priča i kaže, ovde će neko da se... Nekako sam jedini od svih starijih kolega iz pozorišta, zapravo sa njim sam se združio odmah, kao da smo se znali ceo život i kao da ne idem naš moje godište ili već
kao da nije razlike nikakvog godinama. Kad smo radili Tikve, tad smo se upoznali i odmah su postali onako jako bliski. Kažem, jedino, to sam skoro Čuči, našem isto kolegi, rekao da su njih dvojica neko ko pamtim moj ulazak u pozorište prvo i te Tikve i taj sto u tom malom salonu gde smo sa leve strane, gde je bilo Čučino mesto, Živićevo mesto, Zaretovo mesto. Tako nekako, to mi je ta prva slika, taj mali salon i taj levi sto u ćošku gde se uvek znalo čije, koje mesto. I to sam rekao Čuči, baš nakon svega ovoga što se desilo, da sam postao svestan da mi je i Čuča isto dosta pružio kao stariji kolega, za razliku od mnogih. I rekao sam mu da mi je žao što je trebalo ovo da se desi, da bi mu izgovorio hvala ti za to i da znaš da te Trojpec voli. I to sam uradio posle, nakon sahrane kad smo igrali predstavu. Tako da, eto, Živić me je prihvatio obe ručke i postali smo jako dobri prijatelji, jako brzo. Ana, taj Kruševac, Marko je baš voleo, svi mi volimo gradove iz kojih dođemo, ali Marko je baš taj Kruševac, nije propuštao bilo koju vrstu razgovora da on, ne, izvinite, ja sam iz Kruševca, kao da se zna. Tako je, bukvalno nije bilo ni intervju, ja verujem, ni emisija ili nečeg gostovanja nekog da nije pomenuo da ja sam Kruševljanin, ja sam iz Kruševca i mnogo je voleo svoj grad. I nekako kako su godine prolazile, sve više i više si vraćao Kruševcu. Unazad, ne znam, 7, 8, 9 godina, koliko je kada smo ponovo počeli da sarađujemo dole kod nas. Nekako mu je prijalo to. Prijalo mu je odlazak iz velike gužve, iz te neke beogradske priče koja podrazumevala jurnjavu samo. E, stižem tamo, kasnim tamo. Kao ja što je mutisak kad sam u Beogradu, uvek kasnim negde. Tako da verujem da i njemu to bilo jer on dođe u Kruševac i gde si, evo na poslu, shvatim na kafu. Šta radiš, ajmo se drugarim ovam u kafić, ajmo, ej, gde ste, aj za 5 minuta smo tamo. I sad ti ovako, aha, dobro, pa se nađemo, a mogli vidimo da ručamo nešto, aj za 15 minuta zavi tamo. I odjednom je to neka nova rutina, novo nešto što imam zaboravio, davno je otišao. I to mi je mnogo prijalo, i valjda i s tim godinama, kako si stari, valjda se želiš vratiti nekako onome od čega si potekao. Pa smo mi i pričali, Marko, ajde batali Beograd, dođi kod mene da budeš prvak pozorišta, šta ti? Pa mislim, pazi, gotovo, šta ti odigraš jednu, dve predstave godišnje, ideš, snimaš, radiš što hoćeš. E sad, mnogo su ovde on ukorenio bio da bi bilo moguće tek tako to, ali verujem da bi jedno 6, 7, 8 godina komotno rekao, idem da uživam u mom Kruševcu, jer tamo smo naravno i roditelji sahranjeni, za koje je mnogo bio vezan. I svaki trenutak imam koristio ovde da obiđe grobove, da to počisti, odnese cveće, sveću upali. I jednostavno imao svoju neku lepu rutinu tamo gde nije živeo. Gde nije žurio, pardon. Gde je sve išlo to skockano s jednom, drugim, trećim. Tako da smo imali neke izleti sad, zadnjeg leta. Smo išli na rafting, išao sa nama, sa njegovom ekipom. To su posebne priče za njega bili, kako se on ponašao na raftingu. Šta je radio na raftingu, Šivić? Sedao je u sredini čamca. Da bi posle 2 sata na čamcu rekao, ljudi, kad će da stignemo, meni su noge mokre. Pa rekao, Marko, vidiš gde smo. I onda smo se smeli, naravno, on je to i preterivao. Naravno, i ni uzao veslo da vesla, nego smo mi okolo veslali, on je stao u sredini. I onda je naš dobar prijatelj Dejan kaže, Marko, ti si mogao u Texas jahni da ideš na rafting, nećeš se ukositi uopšte. I sija se tih stvari koje smo dole radili, kada često smo išli tako na ta druženja, u stvari rafting nam je bio ono, ajmo 2, 3 sata, ajde mora kad smo već dole, znači odemo po 4 dana, pa se družimo, pričamo, smejemo kod našeg prijatelja dole u Donjoj Dobrilovini. I to je bio raj onako i pričali smo o tom, jedva dočekao i hvala Bogu, eto dočekao je da ode tamo da bude sa nama i da se predivno provedi, da se ismejimo i da imamo opet još neku priču koju ćemo mi, njegovi prijatelji, da se sećamo sada kad ga nažalost više nema. U miru jeleni i sad u meni tamo gde si bila slomilo se jutro. Ko ti je rekao da snovi tamne nikad neću znati, jer bit ću samo trag čoveka i bit ću vođa skitnica. Mi smo posle naše diplomske u Novom Sadu bili ovde pozvani kao stipendisti, tako da smo
praktično, mislim, zajedno iste godine došli u Beogradsko dramsko. I eto, proveli tu više od 20 godina zajedno i tako da smo sa, ne znam u koliko smo naslova igrali, ali proputovali smo zaista od celog regiona, Kanade i ne znam. Tako, imam bezbroj priča sa tih putovanja i sad poslednje putovanje je bilo na Brionima sa Letom iznad Kukavičijeg gnezda, gde smo se baš puno družili, šetali. Marko je mnogo volao da šeta. On je u pozorištu uvek dolazio peške na predstavu i posle predstave se šetao kući. Mada to je onako šetnje od pola sata, nije on baš tako blizu. I umeli smo zajedno da šetamo i da pričamo o svemu i svačemu. Tako da imam zaista bezbroj uspomena i bezbroj priča i bezbroj sećanja i imam i mnogo nekih toplih priča vezano za to koliko je on širio dobrotu i koliko je želeo anonimno da pomogne nekim ljudima da se za to... On je prvog Ćurana kad je osvojio, koja je to godina, trebaš znati. 7-8. On je zvao jednu našu drugaricu i rekao, ajde Gago bre, ajde da vidimo da, pošto se tu dobijaju i pare neke koje nisu male pare, to je bilo oko 1000 maraka u to vreme ili tako nešto, ajde, kaže, nađi neko dete da stipendiramo. Stvarno? I on je tu devojčicu neku našao koju je, to stipendiranje su organizovali neku, celu nagradu je preusmerio. I to je jedna od osoba koja je prvo zvala tu našu drugaricu da kaže da li je istina da se ovo dogodilo. Ali mislim, znam takvih, ne znam, desetine priča. Preponosan sam na ovu ulogu, važnu ulogu u mom životu, divna ekipa i Let iznad Kukavičijeg gnezda je... Ovo je jedini korak koji će odneti kući. Što? Izuzetno sam vezan za gospodina Martinija, toliko emotivno, što bih rekao u jednoj sad predstavi novina, hrupile su mi emocije. Zato što je to jedan čovek koji... On je oličenje, recimo, većine ljudi koji danas žive neke svoje živote, a život ide pored njih. I on je jako tužan čovek, suštinski. I onda sam odlučio, kad se ta predstava skine, zamolio sam mu prvo da otkupim kostim i da ga imam uvek u mom ormaru kao jedno podsjećanje na jedan divan život koji sam živeo 150 predstava. A bilo je u tom životu svega i svačega oko te predstave, svašta se tebi izdešavalo. Jeste, da, ta predstava je da vezana i za to kad sam ja to imao potencijalnih zdravstvenih problema, kad sam ono, što bih rekao, upotrebit ću kruševački izraz, moj drug kaže, jeli bre bato, malo je falilo da baciš kašiku. Rekao malo. Malo, malo je falilo. Ili dokitiš jelku, to je kao u Kruševcu, kao dokitiš jelku s tim akcentom. I dobro, sve to manje više nego ja se sad vraćam, pošto sam završio to što sam imao, sa divnim akademikom mojim danas, hvala Gospodu Bogu, sa dobrim prijateljem, akademikom, profesorom, doktorom Predragom Peškom. Završili smo to sa njegovim celim timom tamo, vrlo operativno i relativno lako. I ja se sad vraćam, prva predstava u kojoj sam se vratio je bila ova. I desilo se nešto nesvakidašnje. Ja sam naravno se vratio relativno brzo, posle mesec dana, iako nije baš to bilo normalno, ali nije važno. I sećam se da je cela ekipa na čelu sa, izgurala mene napred i da je cela sala ustala i taj aplauz je bio, što je bio dug i strastven, nego je bio... za mene veoma emotivan i evo i sad danas, eto, te neke stvari te malo... A iskreno, par dana ranije, dok si ležao, ko što svi mi kad zagledamo u bolnici, ležiš pa gledaš kroz onaj prozor, uvek neka drvenarija, pa se uvek malo ljušti, ono belo, i uvek ima neka zelena grana s lišćem. To je iz svake bolnice. Ti tako sam, kao idiot, ugasi svetlo u 10 sati i gledaš kroz to. Jesi se sećao aplauza, jesi razmišljao onome što je bilo iza tebe, da ćeš imati snage i šta posle, ili si, brate, samo mislio o dijagnoza, operacija? Nisam samo o tome mislio, profesore. Dve stvari su pri bilo kom oporavku i duše i tela važne. To je da ne misliš zašto se to tebi desilo, bilo šta što se desilo, jer što da ne. A druga je stvar, nema nazad. Znači, ti nemaš gde nazad. Pa mislim, u principu ne, u bilo čemu, jel? I onda sam ja ovako rekao, ja sam prvi ušao gore i rekao sam, kad počinje remont? Ajmo na kanal. Jer sam ja pokušao tim svojim vedim duhom, čak sam se u šok sobi šalio sa mojim profesorom. Nisam ja to, naravno, toga bio svestan. Ali ja sam bio jedno veliko spadalo tamo u bolnici. Nisi normalan, kako možeš? Pa nemaš nazad. Nije to pitanje da li želiš ili ne želiš. Na optimizmu se radi, optimizam je
vera, snaga, nije bitno veko koliko, ono, stara priča, kako si pao, nego koliko si brzo ustao. I padovi su normalni, ali što pre, vamo, get up. E, takav je u ljubavi, ono, nema nazad, ne radi. U principu da. Pa u principu da ne, sad sam... Ma, patim kao kuće ili patim kao patika, nije tu sporno patnja, ali nema nazad. Imaš tužne oči. Patnja nema sa, ne, malo me šminka. Ne, tad imaš tužne oči, sad imaš vesele. Ne, nije, pa mislim, imam, ja živim normalno, mislim, pogađa me svašta, mene pogađa i tuga jedne moje komšinice ovdje u Beogradu koja ne može da se snađe, nema živ dinar i pritom je i za hospitalizaciju, pa ne može da se nikako taj njen slučaj reši. Pa svašta me pogađa, a meni, u Barceloni sam baš bio kod nekog osteopate, zanimljiv neki pravac, ludilo nešto, mene kao leđa bole, pa kao i to. I ona je rekla kao da imam emotivnu jetru, jer on je energetski nešto tu te mate. Dobro, što znači emotivnu jetru? Pa ja sam isto to pitao, preveo mi je moj Dušan, da je to zapravo sve te emocije koje se nalaze, kod mene nalaze se između ostalog i u njoj. I nismo mi znali, mi ne možemo da osvestimo. Da te boli gornji ili donji deo kičme? Pa kako ti kažem, ovdje me negde uštukne. Emocije jesu moj život i ja ne mogu drugačije i ne želim drugačije. Ja sam ovdje s jednim zadatkom, ja mislim, jer taj neki dar koji mi je neko dao ili koji sam rođenjem zaslužio, dobio, ne zaslužio, ima zadatak da se prosledi nekom. A možda si zaslužio. A možda sam. Zaslužio si pesmu. A nekog Luisa za ovo. E, hoću Luisa, ja mi, ako znamo, i to mi mogli do pola, a to mi je jako važna pesma. E sad, da ne bude zbog Keva, pošto mi je meni porodica očigledno važna, ovo je zbog Čaleta. Aj, zbog Čaleta. Zbog Čaleta, Čale ja na svim slavama, veseljima pevamo. Ovaj, tu pesmu. Ajde. Tu pesmu. Ajde. Eto, mislim, ja ću da probam sad. Mislim, on je bolji pevač od mene. Aha, tata, a bolje peva. Da. Ivan, čovjek koji je bio veliki umetnik i važan čovjek. I on je, to je fascinacija, ne moram se odnosno. Fascinacija je, kad sam ja upoznao gospodina Luisa, ja sam mu prišao i rekao, to je negdje bilo na moru, i rekao, molim vas, ja samo želim jedno sada da vam kažem, ja sam vaš negdje kolega, javna lično, naravno vi mene ne znate, ali vaša pesma ne kuni me, druži me majkom, kaže, sine, nemoj nikad tu pesmu da pričaš, uvek je pevaj. I je rekao, pa rekao, to je to. Da. To jeste to. I ponovo taj sto nekako, mene to u glavi vezu za taj mali klub koji je pre bio tamo, pre nego što je postojao ovaj prostor ovde. Nekako taj sto sa leve strane, čim se uđe, su bili on Čuča i Zare, uvek je tako nekako vezan za to. Šta su radili, čitali nešto? Knjige neke. Neke knjige su tu čitali. Uvek je neka sprdnja, da, uvek je neka sprdnja. Nije voleo, uvek je otvarao, nije voleo što pušimo u bifeu. Naravno. I uvek je otvarao prozor. I uvek otvorite. Sad, Tikve broje 35 ljudi, ansambl Tikve je 35 ljudi, tako da ima dosta ljudi. Kad se igra, onda se napuni taj bife i dovoljno četvoro da zapale cigaretu, to je već pakao. A kamoli više od četvora.
I uvek je išao i vas, šta palite te zi, što pušite, otvori me taj prozor, pa ne moramo svi da pomremo, pa ugasite. Ali pritom Živić je pušio na akademiji posle do određenog trenutka u životu. Posle operacije prestaje. I tako je. I onda je, i pošto je stalno on imao cigare i novine je donosio. I onda lude, on stavi na sto novine, a mi onda ulazimo, brze ono da mu neko otvori novine pre njega. Dede prvi, tako, ono, dede u parku. I stalno smo mu žickali cigare. On je stalno, uvek imao cigarete. I stalno smo mu žickali, a oni uvek govorio, ma uzmi bre, dele džabe kod bazara. To bi bilo. Ja mislim stvarno to umetnici budu pozvani poslati na zemlju da tako naprave nešto i da onda... Šta bi ti još da napraviš u životu, ajde. Ja? Da. Pa pravo da ti kaže, želeo bi da odem u penziju. Ne, želeo bi da, hoću mnogo da, imam mnogo toga da dam. Ajde. Evo, spreman sam. Hoću da, volio bi da zasnujem porodicu, svakako. Dobro. Mislim da je to, da je dosta... Stvarno želiš ili to ono svi tebi? Ne, stvarno, ti sad želiš? Ne, više nije pitanje želeo, nego je to pitanje mog sebičluka, jel? Da to sad, kako ti kažem, da to nema, to nije dobro. Priznaješ, dakle. Apsolutno. Dobro. Kao što je pitanje moje detinjarije i mog života, Petra Panonskog jeste gluma i moj život. I ja to neću da menjam. I to ne mogu. I ne želim. Kad god bismo sedeli, pričali smo o raznim stvarima. Šta ga je dirnulo, gde ga je dirnulo, zašto je nešto uradio, kako je uradio, ali da ode baš i na Kopaonik, to smo pominjali kod moga vrata, da tamo u njegovoj kući, u Brzeću, pa da tamo sedimo, da pričamo o tome. Volao je te stvari i bio je radoznao po prirodi. Sve što bi ga zanimalo, on bi pitao. I nije ga bilo sramota da pita. Čak je ono na kraju i preterivo, a kako ono, ne vezano za knjige. Ali to je bio Marko. Kad sedimo sa nekim koji ne znam, šta god da je mašinolođa, recimo. Jeli, a kako ti pokrećeš ovu lokomotivu sad ovdje? A koliko, kako to treba? I onda u sitnice, Marko, pusti čoveka, brajim. Da, meni je emisiji malo, kako sam rekao, pričao mi jedan doktor nauka, pričao mi jedan istoriograf, baš sam razgovarao sa nekim, kao onda sam ja pomislio, što mi Bože, ovaj sa svakim ulazi duboko u priču. Sa svakim je ulazi u priču, to nije bilo šanse da on propusti, da pita nešto, kako to i zašto to i kako. A mi kao, okej, pristojnost malo, ne. Marko bi to pitao do kraja. Kako to se dešava i zašto se dešava i odakle se više ova? Kako ovo drvo da dobije ovu boju? Jel treba bajc neki ili neka posebna? I mogao je nekako sa svima. On je sa svima bio svima, dobar. Uslovno. On je bio dobar. Nije imao neke, ja ne znam, za njegove neke sukobe sad sa ljudima s kojima nije razgovarao. Baš je sa ogromnom plejadom ljudi mogao. Različitog profila i voleo ljude i voleo je razmenu tu. Teško je naći snagu, naravno. Teško je naći sa 200 dinara u džepu snagu. Mnogo teško. Ali ja mislim da svako ima za svoj kugli isti problem. Nije tu problem para. Problem je odnosa prema životu. I shvatimo samo da smo jedan sekund ovde. Ne više. Jedan jedini. I on je tako kratak. Pa daj da ga bar napunimo maksimalno. Znao je da pohvali i da skrene pažnju kad nešto dobro uradiš i znao je i da kaže Miko, mislim da, aj probaj, ne znam, ali probaj da vidiš da li ide ovako, pa mislim, ne znam kao, vidi ti kako, ali i dati neki savjet. Pa ti onda nije da hoće da nabacuje i da natrljava, nego te onako malo te pecne i kao, ali, znaš, ne znam, vidi ti kao kako će ti ići. Tako nekako samo ti ubaci neki rovac i onda te pusti da sam zapravo sprovedeš taj savjet koji ti da. Znao lepo da upakuje istinu. Da. I znao da ti lepo saopšti istinu na pravi način i da različitom čoveku, znači različitim ljudima, plasira na njihov način, da mogu da ga čuju i to uvek bilo dobronamerno nekako i... A na akademiji je, pošto smo bili samo nas tri devojke i osam muškaraca, onda je nama bio on glavni za ljubavne savete. To je, da, to je period, ono, nas, sve smo pitale Marka, samo Marka i sve, on je meni rekao ovo, ja sam njemu rekla ono, šta ovo i on. I onda se on postavlja u ulogu i potpuno nas je slušao i sve i onda ti da Marko savet, koji obično ne upali, ali dobro. Ali dobro zvuči. Dobro zvuči. Ali je to bio iskren, ja imam i tu anegdotu, ja sam imala nekog dečka na akademiji, mi smo sad klinci bili, 20 godine, mislim... To je bilo stvarno prastaro doba. I
I ja sad raskinem s tim nekim dečkom s akademije i svi me mrze na akademiji. Ono, on pati, on pravi tamo haos, svi njega sažaljevaju, mene mrze. I jedini Mare koji mu dođe, družio se s njim i kaže, abe, bate, nemoj da me daviš više, nemoj da sve nas bre daviš, šta, patiš, patiš, idi kući pa pati, mislim. I to mu je postao kum. Taj ga je zvao za kuma kad se ženio. Stvarno? Pa da, zato što je to bilo dobronamerno i iskreno. Nije on njega nešto, nego je rekao, aman čoveče, dosta je bilo, mislim, šta radiš to? Dolazi dalje. Gnjaviš svega. I ovaj čovek ga sutra uzme za kuma. Ja pretpostavljam da više on slušao tebe nego ti njega. Pa kako kad? A? Kako kad? Ali vole, kažem, vole, vole, zato i vole negde da budemo u društvu, jer sam... Ja, on je bio taj brzi, energični, vata, a kod mene je to sve polako, stani, vidjet ćemo, gde žuriš, stani, šta misliš o ovom, daj sad da radimo, ne bre, sad čekajmo, aj, vidjet ćemo to sutra. Nema prazloga, onda smo se zato dobro slagali, zato si upravo kad kaže da me je slušao, jeste, slušao me za pojedine stvari, jer on je živac bio, nije mogao on tu da nešto dugo čeka, da sagleda, nego na prvu, vođen svojim prirodnim osjećajem za pravdu i za ispravnost. On je to imao u sebi. I naravno, u većini slučajeva nije ni grešio. Ali negde kad bi se omakao ili nešto, on je volao da čuje taj neki moj savjet. Sa te druge strane, upravo jer smo se bili na nekim drugim krajima, opet smo se zato i dobro slagali, verovatno. Obično ljudi koji su tako puni duha, puni energije, vedri, uvek negde blagorodni, duhoviti, obično kriju u sebi i neku tugu. Kakav je bio kad je bio tužan? Sam. Sam? Pa, da. Mislim da se povlačio i da... Jeste, on je uvek nekako nosio tu neku tugu kao deo sebe. Da li je bilo opravdano ili ne, ali nekako je uvek kada... Da li je to i sudbina tih magičnih ljudi, tih ljudi koji osvajaju druge ljude, da na kraju kada se to završi nešto, da se povuku u sebi i da ostanu sami bez obzira... Što je naravno imao i devojku, i sestru i sve te ljude koji su ga voleli. Ali nekako je to sudbina tih velikih ljudi. Tih ljudi koji kad uđu u prostoriju, ispune je i svi očekuju od njega da on nastavi to da radi sad. Ne znam da li se jednom desilo da je Marko ušao i da je ovako možda stajao, svi bi odmah došli, šta ti je Marko, ti dobro? Pa kaži šta ti je, slobodno. I zato je on uvek imao kao i obavezu neku da bude taj koji će da vodi priču u bilo kom društvu. I onda što kaže Mica, jeste bio sam na kraju kada bi se povukao, bi se spustila zavesa u stvari. Što je rekao, naš drug, skineš nosić, okačiš ga na klin i ostaneš sam. Kad se ti penješ ti nekim stepenicama uspona u svojoj karijeri ili bilo čemu, uvek moraš da budeš ljubazan sa ljudima koje srećeš tu na tim stepenicama, jer kad se budeš vraćao, ti će ljudi opet tu biti. Sam operisan na Svetog Nikolu. Recimo, 19. decembra. Počeo sam da radim na Svetog Jovana 20. januara, a na Svetog Trifuna ili na Dan Ljubljenik sam počeo da, zahvaljujući jednom divnom susretu sa doktorom Lazarom iz Novog Sada, da se bavim, da homeopatiju koristim kao jedan od načina vraćanja moje energije. I onda je rečeno da mene sveci prate, u principu. Je tako da, a operisan sam u petak, a gde je moja slava je Sveta Petka. A ono što su počeli priču, kafane to voliš, voliš? Da, uf. Sve u kafani voliš? Pa sve, da, sve ljude. Hranu, piće, ljude. Volim sve, volim. Ja sam stvarno ono čovjek koji, to je moja kancelarija. Volim. Ja imam mnogo lepo iskustvo iz kafane i recimo volim uvek muziku. Vi koja glupiš, lepo iskustvo iz kafane. Ovo si baš rekao. Ovo sam lupio kao budala najgore. Pa zato što... E, on ti pilur veće za moj. Onda mi je to slavno. Ima par dobro. Što bi rekli? Par pesmu dobro. To je jedne slike u oku od Luisa, druge... Da. Recimo Čardaš, devojka sa Čardašom, ona Đoke Mataša. To će sad za kraj emisije, može? Ajde, može, ajde, to je super. Pa, ne znam, recimo. Ajde, bude odakle si sele, mislim. Ajde, vidi što kažu, što jedan glup može da lupi 100 pametnih, ne može da odgovori. Šta si rekao? Šta si rekao? Ima mnogo lepe iskustva iz kafane. Iskustva iz kafane ima mnogo lepe. Mislim, baš lepe iskustva. Baš lepe iskustva. Pazi, kad je ovo bilo? Ima 3 godine, 4. 4? 4.
4. Da li moguće sam bio toliko glup pre 4 godine? Pa da, opet. Ali ja svakog dana... Mlad glumac. Mlad glumac, da. Tek perspektivan, tek kako kreće. Kako su ti sad iskustva iz kafane? Jako, imam jako lepo iskustva. Ja jedna lepa iskustva iz kafane. Ne viš kako. Imam lepa iskustva iz kafane. Ba ne, naravno, Karirani stolnjak je, kako da kažem, ovo je mapa Srbije. Jeste. Znaš, to je mapa Srbije, mapa sveta. To ti je... Nema šta. To si lepo rekao. Šta je ovde sarmi palo teških reči i ljubavi, ko to živ zna? A ovo mora da uđe u foršpan. Karirani stoljnak je mapa Srbije. E, mnogo si pametno rekao. Ja ću sad to da koristim. Može. A ti zaboravi da si ti to rekao i gledao ti, ja ću sad da govorim. Kao što sam saznao skoro jednu super rečenicu. Kaže, ako nešto radiš, od nečega biva nešto. Ni od čega ne biva ništa. Ništa. I to neka bude motiv. Pred krajem emisije. Reci i samo ove, reci. Ja što ja tebi želim? Ajde, meni. Hoće, da, tebi. Dobro. Evo i njim. Ajde. Evo i sebi. Evo i sebi. Ajde, ajde. Želim ti da se nikad ne popneš na planinu, ali da se penješ svaki dan. Svaki dan ideš korak po korak gore. Jer kad se popneš gore... Mislim da je to odlična želja. Svaki dan, korak po korak, samo gore, samo napred. Ja čitam po 3 knjige dnevno, ja sam malo šizofren. Mislim, meni iznervira što ne pamtim sve 3, pa onda se iznerviram šta beše tamo. Malo je vremena da bi ga bacali uzalud. On je bio živac zapravo, da, i bio je tako karakteran i, mislim, dešavalo se, ulazili smo mi u često i u raspravu i kad nešto nekom ne odgovara, ali nikad se to nije zaoštrilo da ono posled pola sata kao dođe Miko, ljubite, znaš i to. Ali... Ne znam, sad pamtim dosta, još mi je to... Vraćaju se tako slike neke. Evo, pamtim isto, na primjer, tu me je bio uvredio prvi put u životu, mislim uvredio na zove. Tikve su... ja sam slomio nogu, noć pred igranje tikvi, a nakon tih tikvi smo trebali da krenemo na avion i za Moskvu, na art futbal prvenstvo u Rusiji, koje smo išli 5 godina kao Srbija. I ja sam noć pred tikve, na tom zadnjem treningu, pokidam ligamente zgloba, nebitno, i sad javljam iz pacijentu, ne znam kako ću, trebamo da igramo tikve 2,5 sata, imam dosta promjena, imam boks meč, imam tako dalje, tako dalje. I ja javljam ono popodne nešto, rekao, znaš kako, ja sam na štakama, bio sam u Smederu, namještala mi nogu, vamo tamo, i sad se nalazi rešenje, i ne mogu da nađu rešenje, osim da odlože predstavu. I sad ja predlažem da me neko popuni u tim stvarima gde mogu, a evo, kao doći ću, reko, ako treba, ja ću na štakama da dođem da odigram boks meč sa Bikovićem, koji znam da nema ko da me zameni. I krenu, i sad inspicijent, ajde, vidjet ćemo vamo tamo, aj sačekaj, možda i ne moraš da dolaziš, vidjet ćemo šta će se desi. I eto ti ga zove on, Marko me zove posle 15 minuta. Alo bre, desi li? Šta je? Daj bre, šta si, slomio nogu? Ajde bre, ne laži bre, dođi vamo, kao nemoj da zezaš, kao dođi da igramo tikve, kao nemoj mi odlažeš predstav. Koji je to način? Naljuti se on. Kako sam odložio, 6 sati pred predstavu, javljam za nogu vam. I ja rekao, i tad sam ovako rekao, slušaj me. Rekao sam im da ako moram da dođem da odradim boks, da ću doći. Evo sad ću doći zbog tebe za taj boks meš da odradim i da me gledaš na štakama i sačekaj me, evo sad ću dođem u pozorište. I sad spušta se tenzija vamo tamo i ulazim u pozorište na štakama i on onako iz hodnika me gleda, Miko, izvini, izvini, ja ljut bio. Tako Marka. Rekao, nema šta sad izvini, rekao, evo te sad ću na štakama da igram, rekao da ne bude posle, da sam te slagao nešto i da ti miš da bi odložio predstavu tek tako, bez razloga. I znam, izvini, izvini, jao, nisam znao, jesi dobro, kako si, si dobro, šta treba, ajde dođi, sedi. Digni nogu. A, on odmah ga je skapirao i bio da se zaleteo. Ali, ono, voljeli smo se. Davo se do koske on. I on je to očekivao i od ekipe i od svih učesnika. On se davo do preko granice, mislim. On je to veče, kad se razboleo, došao da igra predstavu. Da. Stvarno? Da. Da, odavde su ga i odvezli u bolnicu. U kući pa u bolnicu, ali je došao da igra leta. Ali on je došao... Tako, već je bio bolestan, mislim, i to se videlo da je... I kašljio je bio onako i... I ovaj... Ali on došao da igrali, kaže, pa Mare, što si... Pa kaže, ne mogu te rasprodati smo, pa kao, kako sad?
I to je bila poslednja predstava koja je odigrao. Nije odigrao. Nije odigrao, otkazana je predstava. Ali zadnja je Let na Brionima, ja mislim, da. Koju je odigrao. Da. Jer je da. Otkazan i Lilion bio... Da li pre Leta je trebao da bude Lilion ili već ne sećam se. Ne. Ali... On je na Let došao i od... Ne, mislim, od Briona, od Briona do Leta koji je otkazan je... 24. septembra. Da. I odavde je odvezen u bolnicu. Pa otišao je kući, a onda pa Vlada otišao i njegova devojka koja radi na Terazijama, ja sam joj javila da nije dobro i onda je ona otišla po jeste njega. Jeste te reči, i... me izvali i rekao kao da je Mavić, zadržat će ga jednu noć kao u bolnici, da izgleda ima koronu, videli su pa će malo da ga zadrže preventivno, kao da bi trebalo. Ali javila jer smo ipak trebali za 5-6 dana da putujemo u Mostar, na festival Mostarska liska, sa čekajući Godova, što smo radili u mene u Kruševcu. I onda i tad joj verovatno rekao, javi da ne mogu, da verovatno neću moći da dođe, mora da se odloži predstav, znači u 11 sati noć u svom tom haosu. Ipak se setio da kaže, javi da... Ali evo, ja sam gledala i čekajući Godova, kad ste gostovali ovde. Meni je drago što sam... Stvarno sam ispratila većinu njegovih uloga. I nekako, kao uvek smo bili tu jedno za drugo, zaista. Ali vidi sad, ko drži pare. Naš još. Bilo je veliko zadovoljstvo, želim vam da... Da nikad ne odete sa mape. Srbije. Srbije. Balkana. Hvala, Marko. Nosila je jelek svileni, kao u pesmi narodnoj. Kako mi ješ mogu da ustanem, a? I prste zvar na lančiću, da nekog čeka navodno. O, to su bili svatovi, sve kićeni i zlađeni. A mi smo bolje svirali, a? Već no što smo bili plaćeni. Bio divan i galantan i nekako pravi džentlmen i gospodin prema... Prema ženama, pa čak i na akademiji, gde se to ne važi, gde je to ono... Buci strunjače, radi ovo, radi ono. Ali on imao taj neki odnos. Ali je i uživo u ženskom društvu. Volio je da budu u ženskom društvu. O da. Lepih žena, pametnih žena. Jeste. Volio je ženskom društvu. I žene su volele njega. Jeste. Jako. Tako da je to. Ja mislim da bi on jako voleo sad, kad bi mogao ovo sve, ove nedelje da gleda, da bi se on jako naljutio i na mene i na vas da ne spomenemo. I taj segment, da je mnogo volao žene. Volao žene. To smo svi imeđu. Za njega volala žene. Jeste. Šalili smo se veliki bio šalman. Pogledi koliko je lipih žena došlo na sahranu. Svega bi ustao, rekao bi, a, vidite, a? Da, da. To je bio tako, Marko. Pa dobro sad, šta? Jel? Šta je još volao? Volao žene, volao pozorište. Društvo, priču. Da. Volao dobru literaturu. Jeste. Putovanja je obožavao. Da, tvrde, baš moja misli, pričao je kako svim slavnim ličnostima, naročito političarima, treba prepisati da idu malu stranu, zemlju sami, da se dovedu u red i shvate gde su u stvari. Da. Pa kad te ne prepoznaju na ulici, kada nemaš te neke beneficije, nego kad si samo ti ono što jesi, što sobom nosiš, e, tu se pokaži. Mislim da je zato i volio da putuje, da bi se vratio sebi, upravo ta priča. Kada odeš tamo, niko te ne zna i ne možeš preko reda da uđeš u prodavnicu ili da ne znam šta uradiš ili da te zaustavljaju na ulici, nego si deo mase. I onda je vrlo lepo to dođe kao neki reset čoveku, da se vrati na fabričko podešavanje, da kažem. Ja ću u ovoj emisiji emitovati iz ta 2-3 intervjua koje sam napravila sa Živićem neke segmente. Pukni Zoro bilo je na komemoraciji u Kruševcu, zašto? Pa to je bila jedna... U stvari, to sam ja na kraju rekao da bih želo, jer kad god bismo bili u nekom društvu, Marko i ja uvek znao sam da je to njegova pesma kafanska. I onda kad god on je bio u našem društvu, mi naša ekipa naručili bi tu pesmu, onda bi slali videoklip njemu. On je naravno tad pričao, mamicu vam, kako vam zavidim, nedostajete mi, hoću i ja. Ili kad bi on pak bio u nekom društvu ili negde, on bi nama na neku našu grupu slao isto Pukni Zoro. I onda na tom sećanju na Marka koju smo napravili predne predstave, išla ta upravo instrumental iz te pesme Pukni Zoro, inako bilo je vrlo potresno, jer istog sekunda, valjda i ta muzika te vrati odmah na ta neka sećanja na nekog čoveka, a čuli smo je 100 puta sigurno u nekoj kafani i svaki budu, i smo isto dizali ruke i pevali jedan drugom, i to je bilo kao možda i taj stih
a najboljih nema od novih Boga. Možda, možda se to sad poklapa nekako. A najboljih nema od novih Boga. Čuvala me slika tvoja, vraćam se rodemo. Vi završite emisiju, vi ste ga poznavali 20-30 godina, glupo je ja to da uradim. Marko, živiš? Dragac. Ne znam kako da završim sa njim. Neću ga završiti nikad. Tako da... Možda i to najbolje rečeno. Da. On živi i dalje. Da. Da. I neću se oprostiti nikad s njim. Nosio je sam šal od kašmira i prst u potkraj tajnama. Baš od takvih su je skuvale tetke sa ladnim trajnama. Crna me je gledala, žalosno pesmom suđena. Čije si pile pirnavo, što nisi meni suđena? Ajmo, i, jed, dva, jed, dva, tri! I pominjat ćemo ga mnogo. Hoćemo, ostavi on veliki trag. Danas je takav dan. Bife Beogradskog dramskog nedeljom radi tek posle pet, tako da mi sedimo ove nedelje ovde bez pića, osim Milice koja ima svoju vodu. Marko, sad kad bi ušao ovde, šta bi rekao? Ne bi mogu da verujem. Rekli mi, počinje, snimajte ponovo. Nije sramota, bre, ovako da snimate o meni. Ej, pusti ko se pune bolena, ajde, mašu i nad baba rogama. Opa, nigdi su kljeli iznad kolena, znam da kriješ da šuni lepim nogama. U kafani ćete suvek sreći Marka? Što se tiče pesme? Kad je neki after party posle premijere? Pa ima 3-4 ono must, to je slike u oku. Dobro, to je peva. Ja nisam loser. Aha, dobro. Jeleni umiru sami. Pesma s kojoj je otišao. Those were the days, my friend. To ti se znala. Da, to je naša klasna himna. Nisam znala. To je on proglasio za našu klasnu himnu. Those were the days, my friend, we thought they'd never. Sing and dance forever and a day. We'd live the life we choose. We'd fight and never lose. For we were young and sure to have our way. Bila je i Romanija, ali to smo ga više mi natrali da slušamo. Jer zadnjih godina smo puštali Romaniju u jednu od 3-4 pesme s kojom uvek počinjali. I neka je rekao, aman bre, više Romanija. I onda je otišao u Vrnjačku banju na festival filmskog scenarija u 1 sat noću, šalje nam snimak Romanija i on peo. Predao se na kraju. Snovi tame nikad neću znati, jer bit ću samo trag čoveka i bit ću vođa skitnica. Thank you.
dolaze da osvoje Beograd, penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se njom.